Plaćanje računa pomoću aplikacije na mobilnom telefonu na svim NIS Petro i Gazprom benzinskim stanicama omogućeno je zahvaljujući saradnji ove kompanije sa Bankom Poštanska štedionica i Narodnom bankom Srbije. Zadovoljstvo potrošača sa kompanijom NIS je glavni prioritet. Zato smo u kontinuitetu posvećeni stalnom unapređenju kvaliteta naših usluga i proizvoda. Уверены, смогут потрошачи препознать свои преданности, кои нуди наша новая услуга инстант-плачения. Спасибо мне и задовольство, что и ово еще один от проекта, кои смо остварили у сраднюю со нашим домачим партнерами, Народным банком Сербии и банком Поштамской штадионицы. Наставичему, даячему наше задничко партнерство и у будучи. Као лидер на домачем тржишту, имамо обовезу и отговорность, да наставимо, да радимо далем унапреджению инновативных сервиса, производа и услуга на нашим бензинским станицам, у корист и на задовольство нашим потрошачам. Овај модерн начин плаћања на бензинским станицама по први пут је доступан у нашој земљи и представља једноставно, брзо и безбедно решење за све грађане. Народна банка Србије последњих година интензивно спроводи активности на пружању најсавременијих сервиса, намењених пре свега нашим грађанима и привреди. И по постигнуто можемо се слободно сврстати међу најразвијеније земље света. Као пример навешћу то да услуга коју данас пуштамо заједно у рад на нивоу Европске уније је тек пројекат у фази планирања. Ускоро ће компанија NIS бити у могућности да у оквиру њихове мобилне апликације за корисники једноставно имплементира инстант плаћање, чиме ће додатно проширити своје услуге. Kada kupac želi da plati robu na kasi, potrebno je da aktivira mBanking aplikaciju na svom telefonu i da nakon bezbednosne provere prodavcu pokaže IPS QR kod koji će prodavac skenirati. Mi smo bili još u februaru mesecu prvi, podsjetit ću vas, kada smo IPS QR kod promovisali u februaru mesecu i kada smo omogućili to plaćanje telefonu. Ovo je drugi korak za NIS, posle podizanja gotovine. Danas smo u prilici da na svim stanicama NIS-a i Gazproma Dina poslovna kartica nam neće trebati, već ćemo moći mobilnim telefonom da uradimo. Ovakvom primjenom telefon postaje novčanik, a građani Srbije dobili su mogućnost da iskoriste još jednu prednost koju tehnologija nudi.